A meni je zadovoljstvo da vam predstavim Sonju Škorić. Ona je diplomirani muzički pedagog u baletskoj školi. Želim vam dobro jutro. Moram da kažem, nije vas lako predstaviti s obzirom da pored toga što svirate klavir, što ste završili muzičku akademiju, vi ste se bavili i pevanjem i to veoma uspešno i to na nekim prestižnim, ako mogu da kažem, jer mnogi nisu uspeli da stignu dotle dok ste vi stigli, ali vaša ljubav ipak je nekako klavir. Pa moja ljubav je nekako muzika kompletno. Kompletno muzika i stvarno i klavir i pevanje i taj neki scenski nastup i zaista uživam u tome. Iako sam se ranije kao dete više bavila pevanjem, sada je prosto situacija takva, zaposlena sam u baletskoj školi, pa mi to onako oduzima dosta vremena da bi se bavila nekim, da kažem, nekim pevanjem u privatno vreme, ali tako je sve počelo. Zapravo, a kako je sve počelo? Da, počelo je sve prema moje, znači, ljubavi prema muzici i pevanju. Kad sam bila mala, prvo sam krenula da idem na hor, pa sam posle učestvovala na nekim tako lokalnim festivalima. Na Raspevanom proleću sam bila dosta puta ovde u Pančevu. Pa sam onda posle učestvovala i drugim festivalima širom bivše Jugoslavije. I da kažem, najznačajniji možda festivali na kojima sam bila u tom periodu su bili u Rusiji i Belorusiji, u Italiji. I eto ta dečija Eurovizija koja je bila 2010. To mi je onako, da kažem, možda najveći uspeh iz tog perioda. Pošto ste rekli da je muzika vaša ljubav, sve je uspeh, znači dokle god da dosegnete i stignete, ali u svakom slučaju negde ste i profesor u baletskoj školi. Kako je sada biti profesor u smislu da su se ipak neke stvari promenile i da sada više nije samo klasičan balet, nije samo klavir? Nekako potrebna je i tu raznovrsnost da bi bilo nekako dinamičnije i da bi negde oni koji su u baletskoj školi imali i, kako smo ono rekli, da znaju i da igraju i da pevaju. Ja sam uvijek pomislila da samo moraju da znaju, recimo, ako je baletska škola, da igraju. Ali rekli ste mi da je to vezano i da to ne može odvojeno. Pa naravno, mislim, naravno da je vezano, jer prvo što mi proverimo kada imamo nove đake na konkursu, to je da li oni imaju sluh i da li imaju ritam. Znači, te dve stvari su isto dosta bitne. Prosto jer jedna balerina isto mora da bude svestrano biće i da prosto traži se ta muzikalnost kod njih. Ako neko ima sluha i sve to što ste rekli, a ne ulaže dovoljno rada i truda, da li on napreduje ili recimo neko ko je možda u prvom tom momentu prilikom te klasifikacije možda i nije pokazao ni toliki sluh ni ritam, ali ipak nekim trudom i radom napredova? Pa da vam kažem iskreno, bez truda i rada se ne može ništa postići. Ali takođe mislim i da bez nekih predispozicija, makar i minimalnih, takođe teško je. Teško je da se neko bavi umetnošću. Znači, mora da postoji i ljubav i predispozicije i trud i rad i posvećenost. Ovo sad pričam i generalno za sve te neke umetnosti, kako da kažem. Znači, i za muzičku školu i za baletsku. Nedavno je u baletskoj školi održan jedan značajan koncert koji je posvećen profesorki. Da evo pojasnite o kome je reč. Naša ekipa jeste bila na tom koncertu. Mi ćemo videti i snimak. Vi ste tada pevali, ali evo prvo da objasnimo gledaocima zašto je ta profesorka toliko posebna. Ako se ne varam, tri decenije je radila u baletskoj školi. Tako je. To je moja profesorka klavira koja je meni predavala jedno sigurno 15 godina. Znači, ceo moj period, da kažem, tog osnovnog muzičkog školovanja i srednjeg. Ona je zaista velikim delom zaslužna za taj neki, za to što me je inspirisala da se bavim muzikom
i zaista je bila dobar profesor. Evo, mi sad imamo prilike da vidimo te kadrove. Vi ste na tom koncertu pevali. Pevali ste na ruskom. Kako jednostavno neko peva na ruskom, ko ne zna možda baš ruski, mi nekako uvek zamišljamo da je to nama toliko srodan i blizak jezik, a možda kad se upustimo malo dublje i kad trebamo da pevamo ili govorimo, nije baš tako jednostavno. Slažem se. Oni imaju puno pravila kada je izgovor u pitanju. Da. A takođe i poznavanje jezika, pošto moram da priznam, ne znam ruski jezik, međutim razumem ponešto, često puta se iznenadim koliko mi zapravo imamo istih reči, a da one zapravo imaju drugo značenje. Eto. A imamo takođe i dosta istih reči koji su nam baš onako bliski, možda malo, eto, da kažem, neko promenjeni. Inače, za ruski jezik sam dosta vezana jer sam još kao mala, što sam pomenula, bila sam dosta puta u Rusiji i Belorusiji i onda nekako meni se dopala jako njihova kultura, njihov jezik. Dosta imam prijatelja tamo u Rusiji i Belorusiji i onda sam prosto uvek inspirisana njihovom kulturom i znači i tim starijim nekim pesmama i tom novijem kulturom, zapravo tim nekim, kako da kažem, novokomponovanim stvarima. Zaista imaju sjajne kompozitore, pevače. A malo znamo o njima, malo su kod nas zastupljeni, bez obzira, recimo, vi se bavite muzikom, pa negde znate i to vas interesuje, a čini mi se da nemamo tako velika saznanja, pre svega o toj malo modernijoj, ako mogu da kažem, muzici. Vi ste pevali jednu pesmu koja možda nije uobičajena, pošto je to baletska škola, pošto je, ako mogu da kažem, koncert možda klasični u tom smislu, ali vi ste se opredelili da i to bude jedna inovacija. Kakva je to bila pesma? Jeste. Dakle, pošto je koncert u principu kao trebao je da bude da mi svi njeni učenici, znači sadašnji i bivši učenici koji se možda više ni ne bave, koji su možda sad završili neke druge fakultete, da nešto odsviraju ili otpevaju. Ja sam se odlučila da otpevam i to neku malo moderniju kompoziciju jer mi je i moja profesorka rekla da bi to bilo lepo, da bi to možda malo razbilo taj koncept samo klasične muzike. Tako da je tu bilo svašta. Bilo je i opere, i klasične muzike i ja sam pevala jednu pop pesmu, zapravo dve pop pesme. A da se vratim sad što ste rekli, ruska muzika uopšte nije zastupljena u Srbiji. Pa nije, ja imam utisak to. Onoliko koliko je, na primjer, ta zapadna kultura i da kažem, te zapadne, američke, moderne pesme i rock. U tom smislu, ruska kultura uopšte nije zastupljena u Srbiji, ali meni je drago da sam ja imala uvid u to sve i da sam putovala toliko i zaista sam zahvala na toj prilici. Kažu mnogi koji su bili u Rusiji da je to posebna zemlja, da je to nešto što je prelepo, osim te veličine koja je verovatno nesaglediva. Šta vas je još, rekli ste, njihova kultura koja ima takvu tradiciju, šta vas je kod njih još očaralo? Pošto mnogi sigurno nisu išli u Rusiju, pitanje je kad će neko imati priliku i da li razmišlja na taj način. Da nam malo otkrijete nešto, pošto vidim da vam se jako dopada i da ste negde rekli, stekli ste i prijatelje. Tako da to imate sigurno neko posebno iskustvo. Pa da vam kažem, ogromna je to veličina. I svakako mislim da je svaka oblast drugačija. Međutim, ja evo, na primjer, što sam primetila u Belorusiji, to mi je baš bilo fascinantno, je da su jako čisti. Znači, ulice su, bukvalno ne može da se vidi jedan grafit na zgradi ili nešto da neko baci. Znači, to ne postoji u Belorusiji. Jako su čisti i zaista svaka im čast na tome. Kako su uspeli, da. Pa to je ta
kultura i to je to što negde im je i verovatno usađeno. Što se tiče baletske škole, rekli ste da takođe, je li tako, ste profesorka klavira? Da, predajem u baletskoj školi. Znači, predajem ne samo klavir, nego generalno te neke predmete koji su vezane za muziku, solfeđo, tradicionalno pevanje predajem, smeru narodne igre i uporedni klavir. E sad, to tradicionalno pevanje me zanima. Ja sam već rekla, ja sam mislila ako ide neko u baletsku školu, to se samo odnosi na igru. Međutim, rekli ste mi da mora taj neko da ima i sluha i da prosto je to povezano. Kakva je ta tradicionalna igra? Koliko je interesovanje uopšte za tako nešto? E pa ovako, mi imamo znači smer klasičan balet, tradicionalna narodna igra i savremena igra. Što se tiče narodne igre, ove godine smo zaista imali ogroman broj zainteresovane dece. Mislim da ih je upisalo oko 20 za jedan smer, što je ipak za umetničku školu dosta dobro. Dakle, možda na narodnoj igri se najviše potencira na tome da na tim muzičkim predmetima, hoću da kažem, jer njihov ono čime će se oni baviti, znači to nije samo igranje, nego oni u sklopu toga moraju i da znaju dosta dobro da pevaju. Tako da mi baš njih potenciramo im to muzičko obrazovanje i oni imaju, ja mislim, sve 4 godine tradicionalno pevanje. Solfeđo imaju 2 godine u srednjoj školi i klavir imaju 2 godine. Znači, to je ipak raznovrsno i malo drugačije nego što je bilo ranije. Ipak se sada tu unose se te inovacije. Ono što je tradicija, što je lepo i što negde naši građani znaju i uživaju tome, jeste taj koncert prosto na kraju godine koje će biti uskoro. Šta je planirano? Pretpostavljam da će od najmanjih balerina i svih ostalih tako nekako one prvo najslađe izađu na binu. Kako je planirano i zamišljeno da ove godine bude taj koncert, ako mu kažem, završni na kraju školske godine? Pa jeste. Znači, to nam je tradicija svake godine i tradicionalno nastupaju one male devojčice od 4 godine pa sve do srednjoškolaca. Biće tu raznovrsno, znači biće i narodne igre, i savremene igre, i klasičnog baleta, tako da će bude baš onako lepo i raznovrsno. Evo, ovom prilikom pozivam naše sugrađane da dođu. Ne samo oni čije deca učestvuju, nego i svi. Biće jako lepo. Znate, žao mi je, jako ste skromni, a žao mi je što nismo izdvojili deo gde vi pevate tu pesmu na ruskom, pa bi možda i na taj način još jednom i gledaocima predstavili njihovu umetnost i negde koliko je ona lepa, mi ni ne znamo. Do kraja smo se negde složile da mi nemamo baš prevelika znanja i mogućnost da čujemo osim onih nekih klasičnih stvari koje su nama poznate. Ali nadam se da će biti prilika. Hvala vam još jednom što ste došli i hvala vam što ste negde ovu lepu priču podelili sa nama i što, eto, postoji. Vidite kako neko radi 30 godina, a uspe da sačuva i ljubav svojih učenika prethodnih i sadašnjih, to je velika stvar. Je li vama negde cilj da po ugledu vaše profesorke radite na isti način i da negde, eto, mislim, ko zna koliko godina, dobijete i vi ovako jedno priznanje? Jer je to izuzetno kad i prethodni đaci i sadašnji, znači da ste stvarno dobro radili svoj posao. Tako je. Dakle, pa meni je moja profesorka bila uzor u svemu, tako da mi je i u tome isto uzor. I ako budem uspela da budem 50% dobar profesor kao što je ona, ja ću zaista biti zadovoljna. Hvala vam, ostajete mi dužni da se dogovorimo, da eto možda baš počnemo na televiziji Pančevo da promovišemo te lepe ruske pesme. Stvarno nismo imali nikada do sada i baš ste me onako podstakli da bi bilo lepo da i naši sugrađani imaju mogućnost da čuju. Hvala vam puno što ste me pozvali i baš se radujem da dođem sledeći put kod vas. I sa pripremljenim svim tim pesmama koje ćemo imati prilike vi da ih predstavite, otpevate, a mi nadam se da uživamo. Hvala još jednom.